Dobar dan, deco. Danas ćemo pokazati kako smo napravili Lego. Evo, ovo je kuhinja. Ovde mogu da sede. Ovde mama i tata spavaju. Ovde je za dve devojčice i ovo je gore za sprat dve devojčice. Još, ovde je kupatilo. Ovde je ulaz. Imamo pizzeriju. Ovde je, tu mogu isto da jedu, gornji sprat. Ovde rade, ovde isto mogu da jedu. Tu je Kate, Emma tu radi. I ovde još mogu, ovde je velika kuhinja. Tu se pravi pizza. I ovde je oklagija. I ovde da se pere suđe. I ovde je mikser. I tu je pizza već. I ovde je sok. Doviđenja, deco.